Svaka čast, majstore. Sad pogledajte dete koje ima 10,5 godine, je li tako? Da. Dakle, 5. razred koji pravi ovako ozbiljnu tortu. Pogledajte što se ima ovde. Kako se zove torta? Naranđa torta. Naranđa torta, okej. Sa nama je glavom i bradom Andrija Vasiljević. Dođi. Andrija. Da te predstavimo i da mi kažeš nešto o sebi. Ovo ti je mama i tvoja braća od strica, ali tako? Da. Da. Prvo, odakle ti ta ljubav prema kuvanju i kako ti praviš tako ozbilje stvari? Jer on ima svoj YouTube kanal koji se zove... Kuhinja Akis Andrakis. Kuhinja Akis Andrakis. Molim vas da zapratite i vidjet ćete da stvarno pravi odlične recepte. Znači nije kao jako volj da malo kuprka po kuhinju, da stvarno pravi dobro. Zatim sviraš. Šta? Da. Klavir. Klavir. Komponuješ? Da. Veslaš? Veslam, da. Ima još nešto što ne znamo mi o tebi? Idem u muzičku školu. Normalno, čim tako dobro sviraš i komponuješ. Koja si godina u muzičkoj? Treća. Treća već? Jedno multitalentovano dete. Ali, prvo ćeš nam ovde pokazati ovu tortu, pa ću te onda zamoriti da i ove druge talente nekako da vidimo šta to sve znaš. Može? Može. Ajde. Ja ću da ti pomožem, ti mi kažeš šta? Prvo, odakle krećemo? Treba da se umuti dva jajeta. Dva žumanceta. Aha, ovde se umutio belanca. Da. A ovde je žumanca. Žumanca koja treba da se umute sa šećerom. Sa šećerom, okej. Izvoli. Vidi ti njega i dodaje i miksa, nema ono, ostavi jedno, postavlja drugo. Vidi se da je iskusan. Bravo, bravo. Svaka čast. Kad si ti počeo tako dobro da kuvaš i da praviš stvari? I kolače i sve. Od malena. Od malena? Od malena, pošto je sada ima 20 godina, pa onda je od malena krenuo. Znači, kad si bio onda imao koliko godina? 2 godine. A jes, sad. S dve. Počela sam da kuvam sa... Stvarno? Sa 6 godina. A, sa 6, a sa 2 si čiprkao pomalo sa mamom. Ajmo dalje. Šta je sad? Sad treba da se dodaje vruća voda. Dobro. Kaže 20... 25 mililitra. Dobro. Znači malo samo, okej. I ulje. Ulje. Isto toliko ulje. Isto toliko, evo, izvolim. To da je meni, ja ću da nosim na pranje. Zatim... Šta da mi je sledeće? 50 grama oraha. Oraha, izvoli. Tu su orasi. Bravo, zatim... 50 grama brašna. 50 grama brašna. Šta je ovo? Vanilin šećer? Da. I on ide unutra? I on ide, da. Okej. Bravo, majstore. Bez stajanja, sve u cugu. I sad belance na kraju. A, na kraju ide belance, okej. Dobro. Ja ću da držim, a ti prebacuj. Evak. Šta najviše voliš da praviš? I kako si došao na ideju, ko te snima kada praviš YouTube kanal? Ranije me je mama snimala, sad sam snimam. A sad sam snimaš? Da. Namestiš kameru i sve jedno odiš da kuvaš? Da. I uspevaš to? Uspevam. Svaka ti čast. Evo, pogledajte. Kuhinja Akis Andrakis. O, nešta. Ajde mi ovde malo povećamo ove subscribere. Ovo su sad sve sigurno grčke recepte koje sam naučila od bake Grkinje. I oj, to ćeš mi da pričaš isto. Dakle, skoknite odmah na YouTube, onda u srču ukucate Kuhinja Akis
Andrakis i onda nema samo da gledate, nego imate tamo jedan subscribe, to je ovo ovde, i onda kliknete na ovaj subscribe da dobije više pratilaca kako bi ovo što radi sve imalo smisla da bi što više ljudi videlo, a pravi stvarno dobru hranu pritom. Šta ti je omiljeno što si pravio? Omiljeno mi je rum koktel. Rum koktel? Rum koktel torta. To mi se sviđa. Ajmo dalje. Sad ovo treba da se stavi u kalup. Evo ga, ti, ja ću da držam, a ti prebacuj. Znači, to je da se peče, to da mi je kora u stvari. Da. Mogu da pitam mamu koga to sve nauči, na koga je talentovan? Na tatu pre svega, pošto tata mnogo voli da kuva i onda su me često dočekivali s posla kad dođem neko iznenađenje. Je jaka baka, Grkinja, ona isto super kuva i ujak je kuvar, ali pre svega je tata tu. Pre svega je tata glavna. Može tata dođe mikrofon? Može do tate mikrofon malo? Šta to tata najviše voli da pravi i šta ume da pravi? Razne jela. Više on gledao, tada je bio primoran, bio je sa mnom, pa je gledao, pa ga je zanimalo. Više je on zainteresovan u to šta je radim, tako da je njegova pažnja usmerena. Tako da je njega zanimalo, on je najviše zaslužan. Šta volim, kao mali je gledao razne pite, pa je zavijao, možda ako on kaže s dve godine, moguće da je to kao... Znači da je stvarno bilo tako? Pa sad zavijao je te neke osnove, šta znam. Izmišljali smo neke jela. Ja ne mogu da se setim, razna možemo da pravimo, tako da bude neko novo jelo sa začinima. Možete onda doći malo više puta da nam pokažete sve to. Dobro. Dakle, u redu. Da. Ajmo, majstore. Tako je, na 160 si rekao, 15 minuta i tako 4 puta. Da vidimo dalje šta radimo. Sada ovde prokuvalo mleko, pola litre. Dobro. Ovo je već bilo toplo, samo ćemo sad ponovo da ga stavimo da se prokuva. Ok, pola litra i onda? Ovde se u ovo mleko razmuti. Razmuti se... Šta? Šećer. Stavljaj. Jo, Đeta, da ti dodajmo, ti da stavljaš, može? Može. Šećer, 100 grama, izvoli. 100 grama. Vanil, 3. Je li tako? Da. Ispravim ako nešto ja grešim. Zatim šta ti ide sledeće? 100 grama brašna. 100 grama brašna, izvolite gospodine. Dobro. Ovo? I 100 grama gustina. 100 grama gustina. Pamtiš bolje nego ja, čoveč. Jesi ti odličan učenik? Da. Ja vidim da jesi. Ok. Ja ću onda to, a ti pređi dalje. Sledeći fil. A to je jedan fil, imamo dva fila? Da. Pa bato. Ok. Sledeći fil. Ovde treba da se doda 150 grama šećera u ovo mleko. U mleko? U decilitar mleka. U decilitar mleka? Koliko ide? 150 grama šećera. 150 grama šećera, stavljaj, ja sam ti uključila. Dobro. Zatim 200 grama oraha. 200 grama mlevenih oraha? Da. Ok. Ova čokolada. 200 grama. 200, crne? Crne, da. Ok. I to sve stavljamo da se topi? Da. Ok. I 200 grama maslaca. I 200 grama maslaca, čekaj ti dodam tu kašiku. Evo ga, pa stavljaj. I to nam je drugi fil. Da. Dobro. Oba su fila rastopljena, gotova. Sad ti meni reci, da li je ovaj skroz gotov i ovo ovde? Nije. Nije, to mi kaže. Ok. Onda se, kad se ohladi, promuti fil i doda se maslac. Maslac. Koliko maslaca dodamo unutra? 125 grama. 125 grama. A čemu nam služi ovo? Šta je to? To se isto dodaje pola soka u pola pomoranđe i jedna kesica šlag krema od vanile. A gde se to dodaje? Isto u fil. U ovoj ovde? Da. A, ali tek nakon što se prohladi? Da. Ok. Znači, pošto mi sada ne možemo da čekamo da se ovo ohladi, kad se prohladi, dodamo 125, je rekao, grama? Da. Maslaca, sok od pola pomoranđa i kesica šlaga. Šlaga, da. Bravo. Kad je skroz gotovo to, je li ovde dodato to ili nije još dodato? Nije. Nije, znači tu dodajemo sada. Da. Ok. Znači, ovo je ovaj fil samo kad je hladan. Da. Ok, super. Znači, onda ćemo da dodamo u njega onda ovo, može? Da. Dobro. Ti si sve faze čoveče pripremio. Treba prvo da se promuti. Izvini. Hvala.
Ja ću da se sklonim prvo da se promuti. Jao, ja, gde je ovo? Dok ti mutiš, samo mi reci gde je ovo. To je isto u Pakleščici. Isto tamo? Da, na planini kad smo se pohvali. Na planini, pa lepo vam je priroda baš. Aha, ti hoćeš to da promutiš prvo, da? Da. Može, može. Što će dobar ovaj fil kad se ohladi. To je to. Ti sada možeš da privučeš ovo ovde, da nam kažeš šta je sledeće. Ja treba nešto da ti dodam neki plek ili nešto u čemu ćeš... Evo ga, ovde je. Ovde je spremio se čovek. Bravo. Prvo ide kora. Jedna kora. Znaš šta, ovaj film jako dobro miriše. Znači, otprilike, nećemo sad da stavimo da merimo, ali otprilike na 4 dela, jel da? Da. Ok. E, tako. E sad, pored svih talenata koje ti imaš, šta ćeš ti na kraju da odlučiš da budeš u životu? Kuvar. Čime da se baviš? Hm? Kuvar. Stvarno? Da. Čekaj, ti znači ovo baš jako voliš? Da. Pa, jel imaš neke kuvare koje, na primjer, voliš? Koji su ti uzori? Imam. Koga? Kuvaricu Just Kid Bake, koja je iz Hrvatske. Jo, zlato moje! Pa, gde si ti nju našao? Na YouTube-u. Na YouTube-u, pa naravno, gde drugo nego na YouTube-u. Sad se moči keks. Koliko imaš ovde kutija keksa? Dve. Dve, okej. Okay. U šta umačeš? U sok od pomoranđe. Sok od pomoranđe. Ali ovaj deo koji nije čokolad, jel da? Da. Okej. Okay. Ovo mi ne treba, onda to ću za posla ostaviti. Šta sad ide? Sad ide crni fil. Crni. Koliko? Ceo. A on ide ceo sada? Da. On ide debelo sloj u sredini. A, debelo je u sredini? Da. Da, da. Hoćeš da ti držimo ti da prebacuješ? Može. Može? Ajde, izvoli. Znači sad ceo crni, odnosno ovaj čokoladni fil stavljamo. Da. Ok, ostaje nešto da imamo za onako malo da čapnemo. E. Pa onda opet ide kora. Opet kora. Ili znaš šta, meni se čini da će ova torta morati da stoji pre nego što je sečemo. Šta ćemo onda? Ima gotovo ovdje. Znam. To se čekaj. Čekaj. Evo ga. Bravo! Što ti je lepa! Ma, pogledaj! Treba onda ova dekoracija. A to je dekoracija, okej. Okay. Stavljaj ti onda preko što misliš da treba. Ja ću ovu da stavljam u frižider. E, to idu neke perlice, bombonice. Hoćeš ti da sečeš, izvoli? Može. Može, može. Kad si već napravio, bolje da sam sečeš nego da ti ja uzimam slavu na kraju. To. Ozbiljno parče. Brže da bude. Ovde. Ufu. E, tako. I... Gledajte sad ovo, ljudi. Čudo od torte. Pogledaj to. Pa pogledajte vi šta je Andrija napravio. Vidi, Andrija, ti ako ne budeš kuvar u životu, ja ne znam ko će biti onda. Aj, kompozitor, da znate. Ti izaberi kome će da deseš. Svoje braći, nego šta? I sad ću da sviram. Da sviraš? Znam da ću sad da sviraš. Čekaj, čekaj da prvo pokažem ovako da okrenemo tortu. Jer za kraj smo pripremili nešto lepo, kao što sam rekla i malo pre, a to je šta? Kaži ti, Andrija. Sviranje. Dođi ovamo samo, molim te. Pre ti ide. Htela sam da te pitam, slobodno, evo sedim. Da li je tačno da to što si ti komponovao, da si komponovao za decu koja su, nažalost, stradala u školi Vladislav Ribnikar? Da. Jesi li sam došao na tu ideju? Ja sam. Kako? Kako je došlo do toga? Pa što smo pričali u muzičkoj školi o tome. U muzičkoj školi ste pričali o tome? I još na nekim primerima. Da, hvala ti na tome. I u ime njih i u ime njihovih roditelja. Divan si.
sada evo izvoli da čujemo za kraj, samo dobro zapamtite ovo ime, da li će biti u svetu kulinarstva ili u svetu muzike, ostaje na tome da se vidi. U svakom slučaju, jedno pretalentovano i predivno stvorenje, Andrija Vasiljević.